Specijalno tužilaštvo u Hagu predložilo je sudu da početak suđenja Hašimu Tačiju i trojici nekadašnjih šefova OVK se zakaže tek za sledeće leto 2021. godine. Mi se ovog jutra bavimo i pitanjem koliko će Madeleine Albright upotrebiti svoje veze da pomogne starom prijatelju Hašimu Tačiju da što pre napusti Hag ili izađe iz tog procesa sa oslobađajućom presudom. Ovog jutra sa nama Miloš Garić, glavni odgovorni urednik Kosovo Online. Miloše, dobro jutro. Dobro jutro. Toma Fila, advokat, dobro jutro. I pukovnik Goran Jeftović. U penziji, dobro jutro. Dobro jutro. Je li vas iznenadila ova vest da je predlog da se što kasnije krene sa suđenjem Hašimu Tačiju? Računaj da će biti pušteni sa slobode. Aha, da se brati slobode. Ja ću da vam kažem. Kad je bilo predavanje pod Koštunicom, i tada je bilo, Koštunica me zvao i Bog zna kako sam razgovarao i tako dalje. I ja sam onda obećao svim oficirima. Znači, razgovarao sam sa svim. Nisam baš bio komandant, ali dobro. Pavkovićem, Lazarevićem, svim. Neke smo moji branili, neke nisu i tako. Ja sam im rekao kako. Šta je bilo priča u tom? Ko će da odluči o pritvoru? Ja sam tražio da se ukine pritvor. Da će oni da dođu, da se svi predaju, da svi dođu avionom, ja ću da vodim Šajinovića. Dobro. Nije čak ni lisice nisu stavili. Eto, toliko je bilo. To u redu. Ali, kad je pitali me ovi, kako da ubedimo Karlo Del Ponte? Što vi ubeđujete Karlo Del Ponte? Ko je ona? Ona je službena. Ona je odmah, čim su se predali, nema puštanja, za dve godine ćemo početi suđenje. U onom prethodnom sudu, prvo te uhapse, pa onda počne istragu. Tako da minimum dve godine čekaš da počne suđenje. To je dobro, možemo da se pozovemo na to i da očekujemo da i ovi ljudi budu tamo u zatvoru do početka suđenja. Ne, ovi su bili na slobodi, da, to je pojent. Pa dobro, ali većina naših... On je kontra, on je ovo klasično posao do Hagu, gde su naši generali bili. Samo ću vam objasniti, da, do kraja. Sad ću, gospodin Jeftović. Samo da, odmah da završim. Ja sam rekao Koštunici i ovi. Nemojte, molim vas da razgovarate s Karlom Del Ponte. Ko je ona? Ona je tužilac. A tužilac? A to nije dovoljno. Ko finansira? Veži konja gde ti gazda kaže. Tako je. To je uvek bilo tako i uvek... A makar konji crko. Makar konji crko. E, od nje, od Amerike zavisilo da će konja crkni ili neće. I rekao sam, razgovarajte sa Condoleezza Rice. Ona je rekla, jer vi hoćete vi da pošaljete sve. Hoćemo. I svih 20 je otišlo, 18 ljudi, ne znam koliko je otišlo. Tamo. Ne samo za Kosovo. 19. Dobro, ali promenile su se malo okolnosti umeđu vremenu. Daj Bože, ali nisam siguran. Nije baš kao što je tad moglo... Znači, ako Amerika bude htela... Da sprovede Hašima Tačija do kraja. Do kraja. Da odrodi sudije do kraja, onda će to biti ovako ko što mi želimo. Ako budu se predomislili i nešto... A šta će zavisiti od toga da će se predomisli Amerika ili ne? Pa ne znam, ja se nekako uzdam u onu rečenicu Kissingerovu da je opasno biti američki neprijatelj, ali da je još opasnije biti američki prijatelj. To je negde možda nešto o čemu treba razmisliti i o čemu možda Tači sada dok sedi tamo u pritvoru razmišlja. Jer zna se iz istorije da su Amerikanci mnogo puta prema svojim bivšim saveznicima postupali dosta brutalno. Imali smo tih primjera više u Latinskoj Americi. Pa da, bio je Noriega u Panami, diktator koji je u jednom periodu bio veliki saveznik američki, posle je završio kako je završio. A imate i Dodika. Saddam Hussein isto je bio u jednom trenutku. Su mu dozvoljavali da se sa Kurdima obračunava brutalno, nikomu za to ništa nije prebacivao. A onda je ispao veliki zločinac i diktator koji je likvidiran onako kako je likvidiran u onom ratu brutalnom koji je Amerika sprovela u Iraku. Pa i taj Bin Laden je bio prijatelj u nekom periodu američki, pa je posle išao lov na njega godinama proganjan. Tako da nekako ne bi isključio mogućnost da i u ovom slučaju može da bude takav epilog sa Tačijem. Tači je čovjek koji je u jednom trenutku odradio jednu ulogu koja je Amerikancima igrala, to je tada u vreme Rambujea i pripreme za bombardovanje. On je tada iskočio u prvi plan, tu delegaciju je preuzeo da vodi, Rugova je otišao u drugi plan potpuno. Tu je ta čuvena uloga Madeleine Albright. Imamo i fotografije Madeleine Albright sa Hašimom Tačijem. Vodila glavnu reč, tako je, gde je Tači.
je Tači na jedan način onako pokazao da ima metode onako ratne na jedan agresivan način da rešava probleme u odnosu na ono što je pre toga Rugova u dugogodišnjoj toj svojoj politici radio. I nekako Tači od tog trenutka postaje ta neka ikona kosovske i albanske politike, čovjek koji dobija nadimak zmija, neuništiv i taj jedan orel koji važi tako je, do današnjih dana. Ali i dve stvari još. Da li mu je nešto obećano? Kome? Tačiju i ovima. Zato što će da se dobrovoljno predaju i tako dalje. To ja ne znam. Znam. Jer ja sam otišao u Hag 96. Vratio se 2014. Otišao sam na 3 meseca. Ostao 15 godina. Da bi organizovao sve to. Ja hoću da kažem da svako obećanje koje su Amerikanci dali su održali. Svakome kome su nešto obećali za uzvrat, to je urađeno. Tako imate oslobađajuće presude čudne, koje odjednom bude i odjednom ništa. Gde su bili Amerikanci? Jesu vam ja znao? Nisam ni ja od juče. Kako će se koja stvar završiti? Jer vidite, ako tužilac jedino za vas ne pita ništa, navalio i na Jeftovića i na mene, na svakog redom, pa kad dođe do vas, on nema pitanja. Tači je na to računao. Očigledno je Tači računao na taj dogovor i zato je dozvolio da se taj sud formira. On je bio presudno uticao na odluku Skupštine Kosova da oni ta veća dole izglasaju u Skupštini u Prištini i nekako valjda verovatno bi pod ubeđenjem da neće... Ako su obećali da će da ga puste... Naprimjer, znate, ja ne veličam advokaturu, ali nije trebao Tači bilo ko od njih išta da govori sam. Sam. Jer su najviše nadrljali oni koji su mislili da ih dobronamerno zovu. Pa te onda pita 50 stvari kako ti dete, kako ti mama, kako ti tata, pa ti zavuče nešto. I ti ne primetiš u onoj priči, to si izvadi. Ja sam sedeo sa Šajnovićem 8 dana. 8 dana su pokušavali. Šta? Da izvuku nešto. Informacija od Nikola? I ništa. Na kraju nisu ni stavili to u dokaz. Znači da sam pobedio. Jasno. Razumete? Razumem. A ovaj ako je menio iskaz. A jeste, kažu da jeste izmenio iskaz. Inače, nisam vidio. Dobro. Ovaj, znate, ja sam po Tomi, Svetom Tomi, dobio ime. Ja ne verujem, ovaj nije verovao Isusu Hristu. Neverni Toma. Zato je neverni Toma. E, tako sam. I ovaj da vidim. To je živa istina. Znam. Istina i ovo. A istina i ovo. Izradili su Biljanu Plavšiću. Ali grlili je, ljubili je. Sad ćemo samo ti priznati. Što znači da Hašim Tači nije baš u sigurnim rukama kao što misli? Ne. Mislite da je u rasepu? On je sad u sigurnim rukama, u zatvoru. Sad u zatvoru. Dobro, u zatvoru, ali nije u onim kao što su mu obećali možda kad je odlazio u Hag. Bude se ukinuo. A čim je tamo završio, ne bih rekao da tek tako lako će izaći. Ako ga puste, onda će branijaci da dobiju mogućnost muvanja i odlaganja, i onda i ovako je prošlo 20 godina. Naći će oni kompromis. Sad ja ovo malo pričam i kao bivši vojni udbaš, što je sada popularno. Dakle, kada imate agente koji odrađuju strateške stvari za neku silu, pogotovo kada govorimo o Zapadu, oni ne puštaju tako lako niz vodu svoje ljude. Dakle, ne puštaju. Jedan koji je pokušao da se otrgne takve jedne priče, bio je Zoran Đinđić, on je zaista se otrgao i videli smo kako je prošao. Dakle, ovi su još uvek veoma poslušni, veoma kooperativni. Mislim da je ovo velika farsa. Na kraju će se oni izvući, čak i da ih osude ne znam koliko. Mislim da će u sred New Yorka sedeti i ležati zatvor u konačnom. Imao sam prilike, ne samo time da se bavim sa svojim kolegama, nego i, recimo, da kada je general Pavković, pre nego što je predat Hagu, bio načelnik generalštaba i dolazio je izaslanik Sjedinjenih Američkih Država, ambasador za pitanja zločina i tako dalje. Dakle, glavni odgovor urednik Haga, to je čuveni Pierre Prosper, čovjek crne puti, lični izaslanik predsjednika Busha, pazite. To su tada republikanci. Mi smo u to vreme najviše nastradali. Dakle, to je ta Trumpova, da kažem, ekipa iz pozadine. O čemu su radili? Ne bi pravio razliku. Da su Amerika i druge zapadne države, ozbiljne države, oni koji se bave ovakvom problematikom, ne obaziru se puno na to ko će biti predsjednik. Znači, predsjedničke kampanje, sam predsjednik može da retorički daje, ne znam kakve izjave, da govori šta god hoće ili da daje kakve god hoće izjave. Ali postoji ekipa iz senke koja
se drži planski dokumenat. Znači, to su ozbiljne države koje poštuju svoje strategije, planove, kongresne odluke, brojna druga dokumenta na kojima se bavi recimo CIA, kojima se bavi FBI u konačnom i tako dalje, zatim razni kongresni komiteti, odbori u State Departmentu i tako dalje, tako dalje. Dakle, ne ide to baš onako kako mi mislimo, sad će oni da istresu sav bes na Tačiju. Zašto bi to radili kada su sa njim i sa Haradinajem napravili ozbiljan posao? Ovo je zaista moje mišljenje, jedna vešto upakovana igra koja deluje čak na prvi pogled rigidno. Kako ih izvući sa scene, prvo, kako ih mači da im ne smetaju, ono što smo malo pre pričali, ali ne uništiti ih, dakle, sasvim. Jer da su hteli da ih unište, proradio bi neki snajper, verovatno do sada, i mogli su da ih reše na hiljade način, tim prešle dole, su dole brojne specijalne jedinice u sastavu KFOR-a, dakle, u onoj čuvenoj bazi Bonstil, znači, nemojte misliti da nisu mogli da se reše i na takav način. Ovi momci su vrlo kooperativni. Odradili su maestralni istorijski posao. Preko Kosova je istisnuta Rusija, pazite. Gledat ćete veće zasluge jednog Tačija. Ali nisu uspeli da pobede, da pređu granicu Albanije. Mm-hmm. To nisu uspeli. Tako da, uspeli da Kosovo postane nezavisno zvanično. Da, ekipa koja se njima bavi, evo, pomenuo sam tog Pjera Prospera. Oni su htjeli... Pazite, tom čovjeku je komando, on je zvanično pripadao State Departmentu, ali je rukovodio lično predsjednik Amerike toga doba. Zna Toma Fila kad je on dolazio da s nama pregovara i recimo, govorio sam o tome, on kaže generalu Pavkoviću, generale, dajte nam mladića, vi ćete napredovati. 9 puta mu je to rekao. Znači, oni tako rade, diluju. Ucenjuju faktički. Ne ucenjuju. Nude. Ali ne izlaze. Ali i lažu. Ali pazite, ali i lažu. Ne izlaze iz osnovnih okvira. Spuštavak se ja na vaše uže, umalo se uže. Kada je on to obećao generalu Pavkoviću. Dajte nam mladića i Karadžića. Idete u evropsku zajednicu. Kada je on to obećao. A predali smo mi Miloševića, pa šta smo dobili? Znači, kada je on to obećao, videlo se, ko je malo šlifon, videlo se iz očiju da laže. Ali je tačno da bi napravi neki ustupak. Međutim, tačno je da je napravljen plan da se svi ti naši generali da lepo završu. Tako je, jer sama priča sa Miloševićem i Šajinovićem ne bi bila kompletna za Toma. Moralo je da komandanti budu osuđeni, jer što ste se branili? A što tad nije suđeno i Hašimu Tačiju? Ako je suđeno našim generalima, što je bilo da je kraljima? Zato što je trebao, zato što nisu mogli da ga sude u takvim predmetima, jer bi sami došli na tapet. Jasno. Drugo, Tači, Haradina i ostalo društvo su trebali da OVK prevedu u kosovske zaštitne snage, da formiraju mnogo toga, da obezbede ono što se kaže operativnu problematiku, da to sve vode ka vojsci Kosova, pre toga onim bezbednostnim snagama itd. Dakle, nije mogao da svako komanduje bivšim pripadnicima OVK. Trebao je protok vremena i u tom smislu ovo sve treba gledati, a pritom lično mislim da će ih elegantno izvući sa scene, bez obzira da li će ih osuditi ili neće. Dakle, onda će time poravnati račune, da kažemo, poravnati uslovno svim stranama, svi će da budu kao zadovoljni, a glavno pitanje, i mi time treba se bavimo, a to je agresija, zločin protiv mira, protiv čovečnosti, oružana probuna protiv zemlje, te najgori mogući terorizam u Evropi posle Drugog svjetskog rata, to je već, vidite i sami, adakta. I to je naš poraz, to je objektivno naš poraz. Jedno vreme UČK je bila teroristička organizacija. Dobro. Odjednom je postala oslobodilačka vojska. Ona nije uspela da obavi najvažniji zadatak, da preko Peći formira takozvani mostobran, znači neku nezavisnu teritoriju, gde bi mogli da sleću Amerikanci. Da stvori desetna prostorija. Da bi se stvorio desetni prostor, tako to se zove. Ta teritorija je oslobođena. To nisu uspeli. I zato su naši izginuli. Oni su mislili da će nekoliko dana treba bombardovanje, da će oni da se predamo posle 3 dana i da će oni za godišnjicu NATO pakta, 50. godišnjica je bila 99. u aprilu, da će oni da imaju proslavu veliku sa pobjedom nad tadašnjom Srbijom. Gariću, nisu oni misli da ćemo vidjeti za 7 dana kapitulirati. Ne budite najbliži, jer oni su dobro znali našu vojsku. Pazite, mi smo tada imali 458.000 brojno stanje vojske Jugoslavije. Treća armija imala, zna Toma, 150.000 ljudi. Priški korpus, 77.000 s ojačanjima. Znali su oni da će biti krva bitka, ali su se nadali. Ne, oni su znali da vojska jaka, nego su mislili da će politički da se odluči. Ne, nisu ni to mislili. Ne, nego znate šta su oni procenjivali. Oni su procenjivali upravo ovo što je Toma rekao. Da će OVK probiti zajedno s albanskim trupama i specijalnim snagama, napraviti brešu u dolini Metohije, dakle na prostoru Metohije, u dolini Drima,
da će onda ući veliki jedan kontingent snaga NATO-a i da će se napraviti ovo što, imamo, što smo imali u Siriji, Libiji, dakle napraviti jedan front gde mi nemamo više inicijativu. Ima i onda nas ponižavati. To je bilo cilj dejstva i deo manevra što bi mu inicijativu. A sad ovo što vi pitate, zašto nisu u žute kuće i ostalo? Tako je, prvo, zašto ja, žuta kuća nije deo optužnice? Što se teče te žute kuće, ne mogu da dokažem. Ja sam vrlo skeptičan tu. Znate, transplantacija organa traži visoku tehnologiju, ne znam kako da kažem. To su visoko stručna lica. To u onoj kući nije bilo moguće. A kažu da je to rađeno na teritoriji Albanije. To je sve nadi i žuta kuća na teritoriji Albanije. Da li je pitanje, da li 99. godine je bilo takvih klinika u Albaniji, kad je kod nas možda bilo dve. Pa za vađenje bubrega nije ni trebala klinika s živom sirbrova. Za koga radiš ti to? Treba to da odneseš. Ne, znam za koga radim. Da ti nije vrbovo nekvim. Znači, ja nešto drugo hoću vam kažem. Da je najverovatnije, dobro, su tamo čuvani ljudi. Kada im treba, kada se tipizira tkivo. Za organ. Da se odvede u Albaniji i da se tamo vade organi. Tako. Da, bilo je 5-6 lokacija u Albaniji. Tako, koji su sve bili. Zato i priča. To možda neki sabirni centar bio gde su krvi bili. I gde su oni hranjeni i priča se da njima je davana dobra, jaka hrana da bi oni dali što bolje organe kada budu odvedeći. Znači, da pričamo ako i za to ne ganjaju. Znači, ne može to. Oni definitivno su nam rekli, ma nema ništa o to. Naravno. Oni će najviše... Je li to problem u dokazivanju kada su organi? Naravno, i drugo, i u raspoloženju njihovih tužilaca. Pa zato što najviše su klijenti na zapadu. Čovjek, naravno, ali pazi šta hoće. Oni će uglavnom da tuže i da optuže za one zločine koji su izvršeni protiv Albanaca. Tako. Za onih takozvanih kooperativnih Albancima. Znači, ne protiv Srba, nego Albanci protiv Albanaca. Ne, i bit će i protiv Srba, ali nešto malo, simbolično. Gde može. Dobro. Tamo gde može, to je okolo. Znači, neće Albanija biti dirnuta. Neće protiv Albanije ništa da bude preduzeto. Nećemo dobiti mnogo toga što mi hoćemo da se procesuira i gde smo dokaze dali. Nije samo sad preko Drecuna, ove zadnje 4 godine. Ranije preko Pavkovića, preko svih. Oni su imali više dokumenta, imaju i Batić, da, tako mislim. Više dokumenta imaju tamo nego ovde. Tako. Ja sam tamo nalazio dokument koji nisam ovde našao. Da se razumemo. Imaju sve, ali znači, ja nekako mislim. Pitanje je Pitanje je verujemo li mi u taj sud ili ne? A je verujemo? Ja, ne. Vi ne verujete. Pa šta da verujemo kad je to sud po ustavu Kosova, bre? Dobro. Pa znači mi sa verovanjem u taj sud priznajemo nezavisno Kosovo. Ende. Što bi rekli braća Nemci. Ja to gledam malo drugačije, moram da priznam. Evo zbog čega. Evo odmah sam na vašoj strani. Evo zbog čega. Evo da čujemo. Svako ima pravo da misli. Ne, daj Bože da su. Naivnija teorija i pristup. I slažem se ja u ogromnoj meri sa svim ovim što smo čuli. Ali nekako imam utisak da je nama u međuvremenu u ovih 20 godina od bombardovanja na ovamo, malo su nam sada ovih dana kao da su nam apetiti porasli što se tiče te međunarodne pravde. Pa mi nismo imali nikakvu međunarodnu pravdu. Mi smo bili odviknuti od međunarodne pravde. Pa mi nismo postojali na karti međunarodne pravde. Srbija nije predstavila ništa. Vi to najbolje znate. Tako znači, je. Za nas taj pojam tako postojao nije. I šta sada mi doživljavamo? Mi doživljavamo sada u prethodnih, evo, 5-6 meseci, godinu dana, od kako se govori o toj tužbi protiv Tačija, o tim procesima, o tim svim zločinima koji ponovo dolaze u prvi plan svetske javnosti na neki način. Govori se eto i o tim vađenjima organa, o tom jezivom zločinu za koje je sad pitanje da li su ti dokazi još uvijek preostali i šta se tu već može pronaći posle toliko vremena. Ali mi nekako previđamo činjenicu da je taj Hašim Tači, taj zločinac i čovek za koga znamo šta je sve radio u tom nekom periodu iza nas, da je taj čovjek ipak u zatvoru. To je bila jedna činjenica koja je onako, jedna stvar koja je bila nezamisliva, do pre nekoliko meseci je to bilo nezamisliva, će se desiti ovde u Beogradu da pitate čoveka, svi bi vam rekli, ma jok, nema ništa od toga. Mali broj ljudi je mislio da to može da na kraju... Da može uopšte biti uhapšen. Da bude uhapšen uopšte, ali mi smo imali priliku da gledamo kako ih hapse po Prištini, kako ih privode, kako Eulex policija ide i kao zveri ih tamo juri po onim ulicama. Dobro, Tačija su pustili da sam dođe da se preda, da ga ne bi ponižavali, ali govorim ovde za ove ostale veterane koji su bili
pohapšeni na onaj način, pa čak i ovaj Krasnić i Jakup, koji je izuzetno bio visoko u toj hijerarhiji OVK-a, u toj Dreničkoj grupi. Vi kada uzmete i pogledate šta su ti ljudi sve činili i šta je sve tamo od dokaza obračuna između OVK-a komande sa partijom Demokratski savez Kosova, koji je vodio Ibrahim Rugova, jer su oni hteli da otvore sebi prostor, da sklone Rugovu i njegovu partiju sa političke scene. I tad su nastale ove partije. Demokratska partija Kosova, Alijansa za budućnost Kosova, Ramuš Haradinaj i svi oni. I od tada oni vladaju. Odlaskom Hašima Tača i cijela ove ekipe, Krasnićija, Veselija, koja ekipa sada politička će vladati Kosovom? Jesu li oni sklonjeni da bi neki novi mladi ljudi došli? Pa naravno. Pa doći će neki ljudi koji nemaju prošlost. Koji su obučeni u nekom možda tašnoj mašnoj, imaju isti sistem vrednosti. Koji nemaju tu prošlost. Koji nemaju tu prošlost. Znači nisu učestvovali u tom. A još su već... Koji nisu teroristi. Da vam ja kažem zašto sam... Ali ne mora da znači da njihove ideje nisu terorističke. Nema ideje teroristike. Nema ni jednog šiptera. Dobro. Koji ne sanje o nezavisnoj Kosovi. O tom, zato vas to i pitam. I koji želi da se ujedini s Albanijom. Nema. Oni samo fizički mogu da budu prilagodljivi, onako, da nemaju tu prošlost. Ja znam kad sam razgovarao i sa ovima svima dole. Demače je branio moj otac. Sve ja to znam. Sve sam i razgovarao sa njima. Dobro. Oni su svi hteli. Ne žele da sa Srbima i to je to. To je definitivno tako. A šta nam je sa Haradinajem? On je ostao. On je otišao. Haradinaj kad je bio u zatvoru, imao sam prilike da ga upoznam. I onda je on rekao, jednostavno, ja vas Srbe ne razumem. Što vi ne slušate Ameriku? Nama, mi stalno slušamo Ameriku. I kad smo ga pitali, neko je pitao od ovih društva, da li vi želite da se pripojite Albaniji? Pa nama je lepo i ovako. Pošto imaju te nahije. Ali ako Amerikanci kažu, pripojit ćemo se. On je napustio toga kako Amerikanci kažu. Napustio je to stanovište. I zato je stradao. I čim je napustio, zato se ovo desilo. Zato se desilo. I još nešto vrlo važno. Nismo mi bili država koja je visila na koncu, koji negde živi na Marsu. Mi smo znali i jašarije i raznoraznete. Oni su suđeni i osuđeni kod nas. I izdržavali su kaznu. Drugo doću da kažem. I kad je pao Milošević, kad su ušli unutra, došli kod nas, onda došli su ovi odavde i onda su o njima garantovali. Nemci i nemački neki ministar, ne bojte se sedim. Posle kako se zvao, godine činja svoje. I odavde im je rekao, ne, da nije još Gatišer, drugi je mi. Idemo, ne, nećemo oni biti pušteni, nego će samo da robijaju u zatvorima na Kosovu. I Đinđić i ovi su ih pustili da idu tamo. Kako su prešli granicu Kosova? Tako i otišli kuće. Znači, prevarili su. Prevarili. Zašto ja ne verujem u taj odavde? Zato što ništa do sada nisam video što bi mene uverilo u suprotno. Politički aspekt je sigurno dominantan, tu nema dileme. I to što se sada u Prištini dešava ovih dana i što će se dešavati ispred nas sljedećih meseci, to je onaj ključ, zapravo posljedice ovog dešavanja sa Tačijem, ovih hapšenja i odveđenja u Hag. Jer posle 20 godina Kosovo je pokazalo da je neorganizovano društvo, neorganizovana država, nepostojeća država, država koja nije u stanju da funkcioniše sa jednim ozbiljnim teretom kriminala koji su im ovi komandanti OVK nametnuli kao sistem, osnovni sistem i funkcionisanja društva i svega. Jednostavno, vidi se, to sad više čovjek ne mora da bude ni preterano upoznat sa pojedinostima, da vidite da Kosovo kao država nije uspelo, nije kao projekat uspelo. Zapad jednostavno vidi da je taj projekat propao. Oni njima Kosovo treba iz nekih drugih razloga i ti neki centri moći koji su čitavu tu priču pozadinski organizovali, oni Kosovo koriste upravo iz ovih razloga zbog kojih im ta država ni ne treba. To je taj kriminal, trgovina drogom, oružjem, raznorazni kanali, to znaju ljudi bolje od mene. Kosovo kao projekat nikad nije ni postoje. Postoji projekat zove Velika Albanija. Ovo je samo prelazni period. U tom prelaznom periodu, dakle, mi smo imali
hiljade i hiljade kontroverznih podataka davnijeg dana, što bi rekli ovi naši braći. Imali sam da će to biti, znači taj prelazni period je zamišljen kao protektorat, znači zapadni protektorat. Zato je to i nama deluje kao nedovršena država. Dobro je što je tako, ali je ovo prelazni period ka ujedinjavanju. Dakle, samo se čeka da mi stavimo onaj završni pečat. I nema priča o nikakvom nezavisnom Kosovu. Utopit će se u Albaniju. Ona priča o stolici u jednim nacijama i tako da. Nikada je ne bi mogli da je dobiju. Dogod postoji tamo Rusija i Kina. Ali ne treba ni da je traže. To je velika varka za ovaj narod. Oni će stolicu imati preko Albanije. Jer će biti, verovatno, da li pokrajine ili republika u sastavu te velike Albanije. Ali to je cilj dejstva ideja manevra. Manimo se priče o demokratiji na Kosovu. Ali znaš da je problem? Ima Zapadna Makedonija sa milion čitara. To je nastav. Čeka se. Istočna Crna Gora. Ček, Tomo, ne prekide me sad. Ja sam čuo to malo predsjednik. Ne, znači, projekat se zove Velika Albanija. On treba da se dovrši s ovim što je Toma rekao. Dakle, zapadni deo Makedonije, čak i severni. Tako je. Prošle godine sam prolazio tamo i, pazite, mi uvijek govorimo o Zapadnoj Makedoniji. A u stvari Severna Makedonija do Kumanova je, dakle, dominantno albanski deo, praktično. I sad pazite. Ola Skoplja. Dakle, kada se to bude operacionalizovalo do kraja, e tada će možda biti priča o nekakvoj demokratiji, dostignuti nivoe. Ovo je sada. Idi mi, dođi mi. Zato Hardina i kaže, mi nemamo politiku, mi imamo američku politiku. Znači, jednostavno, momci izvršavaju zadatke, onako kako im je naloženo. Ovo je velika igra, a u stvari, mi ne trebamo ovome da se radujemo. Iako je dobro što je Tači tamo. Ali meni je žao što nije ovde. Da smo normalna država. Dobro. Dakle, Ta banda je trebala da leži po našim zatvorima, da bude suđena, a Toma Fila da bude ne branioc, nego da bude istražni sudija u tim predmetima. Dakle, tome smo morali da težimo. Imali smo priliku da 99. da ih pohapsimo. Što ih nismo pohapsili? Ne, pa nismo mogli da ih pohapsimo. Pohapsili smo preko 2000 ljudi. Ali nisi mogao lako Haradina. Kada ti ovaj sedeo kod nas u zatvoru, ko ti je bio? 12 godina. Dakle, preko 2000 ljudi su dosovci, vaši omiljeni, pustili. Tačno je, Haradina i Tači nisu pali šaka, to su bili velike zverke. Dakle, nije tačno da ih nismo ganjali. Zna Toma, akcija Sekač. Imali smo Haradina na 70 metara. Ama nije mogao Šiptar da prođe 3 metara, da mi nismo znali. Prema tome, tako moramo da gledamo. Pustimo ovo igranje po Hagu sa sudom koji pripada državi Kosovo. I sa šta mi se radimo, aplaudiramo tom sudu, a time priznajemo indirektno ili čak i direktno dakle, ko su? Vi ste rekli da smo mogli da ih uhapsimo. Pa ne, ja postavljam pitanje. Ja postavljam pitanje zašto nismo, a znalo se od 90... A što niste vi došli? Gde ste bili tada? Od 95. je Tači bio čovjek koji za kog se znalo da je na čelu te priče. Ali bežali su. On je radio to. 95. se negdje govorilo da će biti bombranje u 99. A što Rugovo? Sećate se. Sve u redu, ali što je tu sporno znači, moglo je neke stvari su mogle da se... Koje stvari, Ugarić? 98. Ja sam se jurio sa njima dole. Koje stvari su mogle? Ajde, evo, ja kažem, pitam, zašto nismo? Pa Tači i Haradinaj, pola vremena. Tači i Haradinaj, pa isto, evo samo malo, da ne bude zabune. Tači i Haradinaj, od 91. do 99. dve trećine vremena nisu ni proveli na Kosovu. Bili su svi u Švajcu. Kad su dolazili, pazite, 98. kada smo, zna Toma kako je to izgledalo u rejonu Rablanice, kada smo ih razmjeli, stisli. Dolazio Tači u Beogradu. Samo da završim misao. Znači, kada smo ih stisli dole kod Sreočke planina, Hradina nam je bukvalno za 70 metara izmako. To je prvi puta. Drugi puta na samom kraju bombardovanja, odnosno agresije, kada smo ga imali u akciji Sekač dole oko Radničkog jezera i da nije došlo do Beogradskog sporazuma, da nije došlo do neke pomeranja na terenu, mi bismo ga imali živog i njega i onih 100 njegovih Da, ali opet je pitanje da li bi mogli da ih zadržimo. A to je sad pitanje, ali kažem bi bilo iza. Ne, nama imputirate, nismo mogli da ga uhvatimo. Teško je uhvatiti nego na koji Švajcarskoj. Ko sedi tamo prima zatke, izvršao i izvodi obuku. Bile su likvidacije i u Belgiji. Nemojte, nismo mi baš tako često. Nismo baš bili naivni. Ja, nimalo. Ali teško je sad tako, da nije bilo Haradina, bio bi neki drugi, bio bi Daut. Bio bi onaj treći brat. Razumete me? Znate li kako izgledala Drenička grupa? Tači je bio u to vreme malo dete kad su na pružnom prelazu ubijali naše policajice. Tači u odsustvu suđen 12 godina to obeša. Ne, 20 godina. Ne, ovo se setio, mislim. A jeste.
95. je osuđen, 20 godina, prema tome... Dobro, stanje na Kosovu je zapušteno decenijama unazad bilo. Nije to što moglo da se uradi na par godina pred 99. Da, ali ne može priča o demokratiji, ljudskim pravima i ljubavi sa šipterima i sila koju... Znate ono kako su dosovci zagovorili. Zašto ih ne pomlatite, a kad počnemo da ih mlatimo, onda... Pa gde su ljudska prava? Pa ne može i jare i pare. Da, ali imamo i činjenicu da je agrarnom reformom iz, ne znam, 50. koje godine oduzeta kolika zemlja Srbima i Srpske crkve na Kosovu. Pa ko je tu uradio? Pa to su Srbi uradili. Komunisti. Srpski komunisti. To su bili komunisti otpadnici. Slažem se. Ali to je ova država sama sebi uradili. Ali ima. Pa mislim. A naravno, to su neke druge perioade. Nemojte da mislite... Tači je došao da je... Nemoj da prkamo, nemoj da prkamo. Nije srpska politika čista. I sve Srbi. Svi Srbi su anđeli. A ovi su... Džavoli. Džavoli. Nije baš tako. Svega ima. Ima i otimanje zemlje Albancima bez ikakve potrebe. Ali ne možda i stavljamo isti rad. Ne. Oni su dizali veći to oružanu pomoru. Nemoj da se nerviraš, bre. Polako. Šta bi mu radili Amerikanci da su oni u Teksasu? Pobili bi ih, naravno. Pa dobro jutro. Pa znaš šta je meni rekao... Znači, nemoj da stavljamo isti koš sve. Znaš šta je meni rekao američki tužilac? Kad sam rekao, bre, pa vama se pobili i pobili neki u Teksasu. Na neku planinu. I dimi tenkove. Ne, i pobili ih. I ovaj tenkove. Kaže, slušajte, gospodine Filo, kad vi budete Amerika, onda možda to raditi. I imate i sam pokazao ko si i šta si. Pusti tu priču. Nije trebalo da pustimo te da idu dole, jer je to ključ onih. Kad je bilo pregovor sa Rugovom i onaj crkvene, onaj Sente Uđidio, tad smo mi pokušali nešto da uradimo. Tad su svi bili na toj strani. Ali UČK nije. Po naređenju Amerike. Oni su to uradili. Krenuli su u oružanu borbu, počeli da ubijaju svoje ljude. I nas, naravno, i tako dalje. Ali prvo svoje. Oni su mnogo ljudi ubili svoje. Ali ja imam pitanje vezano sada za Haradine. Šta će sa njim da se dogodi, pošto se one nalazi u tom sudu? Pa bio je, on je dao iskaz, on je išao. Pa isto su ga maltretirali, uvek mogu da dignu neke optužnice. Znači, to je igra. Oni nas zamlaćuju. Zamlaćuju nas, igraju se. I sad mi kao brinemo o sudbini tih drumskih razloga. On jeste oslobođen tamo. Ali to ne znači da će da se pojave svedoci. Po određenim tačkama optužnice. On može da bude optužen za neku drugu krivično delo. Ima šta hoćeš. Pa ima dovoljno za njega, sad su sigurno. On ima dosta ima materijala. Najbolje zaključenje je bio elegantna evakuacija bitnih agenata od uticaja zapadnih službi koji su za njihove potrebe odradili strateške poslove. Elegantna evakuacija. Znači, i sve strane u toj priči zadovoljne. Dakle, ne mislite da su pušteni iz vodu, nego samo da će biti elegantno sklonjeni. Pa kako pušteni iz vodu? Da ne ostanu baš bez glave. Mi su zaslužni građani, bre. Ja vam kažem, završit ću u Americi gde će da ih čuva njujorška mafija. I živeće... Ne pali se toliko, bre. Ja vam kažem. Mnogo su radili oni. Znate, oni su radili ko konji, danju i noć. Da bi se održao mir. A kako komentarišete curenje dosije u oči ovog hapšenja Hašima Tačija? Ma to je igra, bre. To je javnosti. Dok je bio poslednji pokušaj Tačija da izbjegne hapšenje. Da izbjegne hapšenje i da zaplaši svedoke. Da zaplaši svedoke. Evo vidite, mi sve imamo. Mada obilo mu se o glavu, njemu je to ispalo kontraproduktivno. Nije igra nije prošla. Da ne sme da se sklanja sa kursa. Znači, da mora bude ponizan. Da mora da sluša. Pitanje glasi, šta bi bilo da su slušali američkog ambasada? Da li bi imali još sljedećih 5 godina? Ništa. I da su ukinuli takse. Im nije palo na pamet tako ništa. Da su poslušali Grenela i Trumpa. I da su krenuli ovim putem. Ma slušali su ono to. Ma i to je velika farsa. Slušali su ovim. Ma to je farsa, to je sve igra. A nisu. Oni su njima sve vreme govorili da ukinu takse. Dobro jutro Jovana. Znači zaista dobro jutro Jovana. Pa da li mislite da zapadne službe se tako sa nekim vagabundima ubeđuju i petljaju kao, aj molim te skini taksu, ovaj kao, ne, neću, ja sam bratski. Pa Kurti je smenjen zbog toga. Pa zapad je zlikova. Videli ste šta su nam radili 99. To su sotonini anđeli. Znači, nema pravde i prava osim ako im ne bacite to pravo na sto i kaže, nema da... Nije se nazvalo pali anđeli. To smo izmislili. Šta su to ni? Nije se zvala akcija...
Milosrdni anđel. Ne, nije ta savjetnička snaga za zlo. Ne, nego, kažem, su to nini anđeli u načelu. Ma jeste, be, jesu. Znači, bre, to je zlo. Zlo. I sad, kao, Haradine njima pokazuje zube, a oni kao, izvinite, Ramuše, molim vas, skinite sad. Znači, nemojmo biti naj... Mogu da pitam samo nešto? Moćni su, u redu. Pošto da li iz obaveštenih nekih kruga se... Ma hapsio sam te pitanje sve vreme. Ne, postoji ona priča za Tačija i Medlin Olbrić, da je ona navodno posle propalih pregovora u Rambujevu, kad niko nije ništa potpisao i kad je pre povratka kućama, da je ona navodno rekla tamo, to sam čitao u nekom tekstu negde, mislim kod Lazanskoj, da je ona rekla da je gospodin Tači jedini čovek koji može u njenu spavaću sobu duđe bez najave. Je li to negde... Ne, ali nije u tom smislu. Ne, u tom smislu. Seksualno, ne, to nije. Ne. Da li su Medlin Olbrajt i Rašin Tači bili ljubavnici? Ne, ne, ma i ti prije. Ma da li ste, pa misli... Što? Da, nije. Ko je izmislio onda Olbrajt? Ima Tači, nije ko velja ili za pozoratko građe. Da li mislite da se žrtvovao Hašim Tači? Ima Tači, ne. Vi čujete šta mi pričamo, vi uporno vraćate teze nazad. Amerika je ozbiljna država. Ne pada tako nisko da neki ulični razbojnici određuju njihovu politiku i menjaju hodu. Ali imate onu priču da je na vladi Srbije bio predlog da se kupi ogrlica Medlin Olbrajt za neka od milion dolara. Jel to tačna priča? I da je neko rekao, ma nemojte, Tači je s njom, ne vredi to ništa. Ne, to može da bude istina. To mi je Ilić izmislio. Dosovci su i jesu bili to gnivoa, jer oni nisu bili ozbiljna država. Ozbiljna država vlast. I pričamo o Americi. Amerika je suviše ozbiljna država. Pravi planove 50 godina u napred. Kako je Tači i Bulumente. Ne, dobro, to je drugo. Pa onda i Vojislav Šešelj rekao Tači je bio žigolo, Medlin Olbrajt podvodio ju je, a ona, neću da kažem kakva je kao lopov. I ona se zaljubila u njega. Šešelj zapalio sve. Znači nije to ništa tačno. Dobro, treba raščistiti da ne verujemo više u te priče. Cela priča je bila u tome što smo mi bili u Rambujevu pred dogovorom. I od jednog momenta okreću čure, koji je ranije pripremljen. Da, koji je pripremljen i odjednom su Amerikancima nije odgovaralo da se to posti. Dobro, što je bio ultimatum je bio. I onda je jedini koji je prihvatio i tad mu je Olbrajtova je stvarno rekla. To su mi ovi pričali koji su bili tamo. Da mu je rekla, ili ćeš ovo da potpišeš, ili se mi povlačimo iz Kosova. A onda vidjet ćete šta će Srbi da vam uraditi. Rekla je Tačiju. I ona je to potpisala. Ali postoji tu još jedan isto detalj, da je on navodno, da su njemu navodno rekli da će da bude sniman film o njemu u Hollywoodu i da je to bio kao presudni. A sve su to patke novinarske. A čekajte, ako je to tako, zašto postoji njen spomenik na Kosovu? Ako je sve to tako kao što vi govorite? I njena pista? Pa baš zato što su bili ponizni. Što je on potpisao? I da je nije potpisao. Zato što su bili ponizni. Pa to su bosovi koji su ih izbacili u orbitu. Pa nema tu pregovora s njima. To kao, znaš, ako sad ne potpišeš, ja ću da plačem. Ma de, pa oni su ga tamo, vezali su mu i ruke, noge, on je samo pitao šta treba, de treba. Da, evo šta je Šešelj rekao. Sećam se slučaja kad se neko u vladi dosetio, upravo ovo što je gospodin Garić rekao, da se kupi skupocena ogrlica Olbrajtova i vredna milion dolara. Ne bi se ona tako umilostivila. Međutim, onda smo dobili informaciju od naših službi bezbednosti da je ona u ljubavnoj vezi sa Tačijem. To je zlatno, to nema veze. I da je naša ideja besmislena. A nema veze, što dajete toliki značaj van parlamentarnoj stranci? Nije sliče. Ne biste dali značaj gospodu Šešelju. Obično on ima neke informacije. Pa koje informacije? Ležu u krevetu tamo, ispod kreveta dok su ljubavisali Tači. Dobro je, samo pitan, ništa ne znam. Pa ne, pa eto čime se mi se bavimo trivijalnim stvarima. Pa kako vidjeli, Medlin Olbrajt može da iskoristi svoj uticaj da pomogne? Ne, ona će sad iz Ameriku, da iz Ameriku stavlja naša strana. Pre ja mislim da je ona, kad je provela detinjstvo u Srbiji i Crnoj Gori. Jeste, u Beogradu. E pa da je neko i u Beogradu nije uradio to što je trebalo da uradio. Ali ona je bila dete. I da je zato. Ona je rođena u Beogradu. Ne, neki Nikšić je. Više mi je ovo odgovarati u ono prvo. Pa da. I Velja Ilić se nudio, pa sad baš nije mu prošlo. Ne, Velja je rekao da je... Htio je da se žrtvoje. A, bilo samohvalisanje. Da ima lepe butkice. Da je bilo samo više samohvalisanje nego što bi stvarno... Dobro, da, ali dobro šalu na stranu. Dobro, malo ste si šalili. Ali u svakoj šali ima malo šali, to je tačno. Malo šalja više zbije. Da. Ne, oni jesu, pazite, jesu ti zapadni političari su inače, pa to smo videli u ovim aferama, znači ne skloni bludu i razvratu. Oni su blud i razvrat po sebi. A to nema veze sa planovima State Departmenta ili jedne centralne obaveštajne agencije. Znači, planovi su planovi, a ljubavni život gde oni noću... Pa videli ste ovoga što vodi Svetsku zdravstvenu organizaciju? Ste videli onoga ludaka što vodi Svetsku zdravstvenu organizaciju? Pa,
Znači, to su ljudi... Pa znate i o Maxwellu i o pedofilskim brojima. Znači, to su ljudi koji su prodali dušu satani. I znači, od njih je sve moguće očekivati. Dole su naše službe radile. I radile dobro. Kvalitetno su radile. Da li su primjenjivali zakone ili malo prekoračivali? Pa jesu primjenjivali. Pa nije bitno, dobro. Ne mislim baš isto. Kao advokat Tomo ti moraju. Dobro je, šta ćemo. I ovaj, ali su bili procesi. I otkrivene su grupe. U Đakovici, u Peći. Tako je, naravno. 91. 93. pa 94. I mi smo sudili i uhapsili ih ovde. I onda došao dos... Znate li koliko smo terorista u to doba pohapsili? Znači, iz centara, Ljabinot, onda onaj Dajči, brojni drugih dole kod Elbasan i tako dalje. Dakle, to je išlo kroz naše medije, ali ne ovako populistički. Dakle, lično sam učestvovao sa svojim kolegama. U hapšenju ljudi koji su formirali... Samo je uštogljenio Vučić. Jovana je plava, neka druga je crna. Ali svi su na isto. Svi su na istom kursu. Nema dobri. Svi smo, mi sve sve iste. Sad se otvara prostor za njega, nažalost. On je sad taj koji će da bude očigledno dominantan u političkom smislu. Od raspada Jugoslavije, to me čudi zašto nisu tad probali. Probali su to. Onda su mogli. Ali nisu mogli probati. Ne, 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 nije baš išlo tako. Onda su možda mogli da ukradu i zapadnu Makedoniju i ne samo zapadnu, nego i ovaj sever. Kumanovo i ostalo su bili Srbi. Otišli su Srbi, naselili su se Šipteri. I od Tuzi, taj deo, bio si u Crnoj Gori. A kako ne? E pa, oni traže i Podgoricu traže. Spremni da im pomognu. To je bilo otvoreno. Ti bi ih vojno... Sina će bi napravili celo. Znači, pazite, rat... Moralo je 99. da dođe da se to... Sazri. Ne, samo malo, da se razumemo. Oni su nezavisno Kosovo, Republiku Kosovo, proglasili 90. godine u septembru. Pazite, pobuna je bila spremna već krajem 90. početkom 91. Da, 81. još kreću. Samo malo, znači da radi javnosti. Radi javnosti, samo malo. Dakle, rat u SFRJ je trebao da krene sa Kosova, pa da onda krene udar iz Slovenije i Hrvatske. E, šta se desilo tada, ono što je bilo nepredviđeno i zapadu? Merama vojske tadašnje JNA, pa onda vojske Jugoslavije, do 92. mi smo uspeli da ispariramo toj oružanoj pobjedi. Sjećate se 90. i 91. demonstracije u Prištini. Koje je MUP Srbije tada, i naravno država bezbednost, javna bezbednost, sjajno paralisala na licu mesta, kanalisala, a mi smo merama mobilisanja Priškog korpusa 91. godine, znači, pokrivanjem svih bitnika... podigli na ovaj način... Rugova, pazite, Rugova, 92. izveštava Zapad. Izveštava Zapad da je nemoguće u ovakvim uslovima, ovakve mobilizacije vojske i policije da izvede oružanu pobunu. Eto, to je zvanično. Ipak oni taktiziraju i nisu oni blesavi da srljaju, a i znaju oni da u odnosu sa Srbijom ne mogu da vojno traže bilo šta. Opet mi se je ovo trivijalnim stvarima. A Vesiću pozabrenio pevaču ovome. Kom pevaču? A kako se zove ovaj što iz Budve? Georgijev. Georgijev. A Georgijev u Crnoj Gori. Georgijev u Crnoj Gori, a Vesiću je na Kosovu. Pa ne, nervoza u Prištini je velika. Velika je nervoza u Prištini. Koji je osnov? Šta si rekao, izvini? Pa kažem, nervoza je u Prištini velika. Njima je sada u ovom... A zbog čega bi Vesić bio pretnja za njih? Pa oni pokušavaju da se svete Srbima. Pa to je samo pokušaj osvete. To je... Da će Vesić da uvedi red sa njihove strane. I u Prištinu. Da će da postane gradonačelnik Prištinu. Oni su postavili politiku neutralisanja Srbije. I to su, pa jesu zabranili i Vučiću da ide i ovoj delegaciji itd. Prema tome, to je stvar njihove takozvane politike. Jednostavno potpuni otklon od Srbije, maltretiranje Srba dole, maltretiranje naših političara i proces koji smo malo pre definisali, ide se ka tome cilju. Eto, to je četvrto. Pokazuju da su sada u jednoj fazi koja im je potpuno neočekivana. Oni su nervozni, oni sad ne znaju šta može da se dešava. Gore. Pa da, nije Prištini stanje... Finansijske podrške. Amerike. Ne mogu da prežive. Hoće li ih Biden podržati? Neka to bude zaključno. Ali Srbija je umeđu vremenu mnogo ozbiljnija zemlja, mnogo jača zemlja u ekonomsku, u svakom drugom, vojno, u svakom smislu. Kosovo i Albanci na Kosovu se plaše Beograda. Oni non stop gledaju ka Beogradu. Koje smo oružje kupili? Koliko imamo ekonomiju jaku?
šta se ovde dešava? Oni jednostavno imaju to podozrenje i oni se plaše jačanja Srbije. A imaju mržnju, bre, kako podozrenje, Gariću? Pa nije, dobro, mržnja se podrazumeva. Pa mržnja se izbogla. Mržnja od cara Dušana pa nadeva. Nije. Ogromna većina njih, čast pojedinci. Čast našim saradnicima i doučnicima. A čekaj, nema dileme za mene. Mene sad interesuje pozicija Bajdena kada bude zvanično priznat kao američki predsednik. Ne, on će da se otkloni od ovoga. Je li to isti Bajden iz 90-ih godina ili je novi Bajden sada? Nije Bajden uopšte u poziciji da vodi tu politiku sada. To je vrlo prosto kod nje. Da čujem. Zato sam vam je rekao primjer Biljane Plavšić. Dok je ona nije priznala, dok nije uradila ono što su tražili, svi su je tapšali kafu, slatko, šta treba. Kad je to priznala, odavde odjednom nisu imali vremena da je vide. I lepo je rekao ovaj, jedan od ovih, kako se zove, koji je glavni pregovorač, bio kaže, pa znate, ja ne mogu da dođem kod vas, vi ste priznali da ste ratni zločinac. I svi se okrenuli leći. Znači, ovo što je Biden pričao o Tačiju, da je George Washington, da je ovo, da je ono, ono momenta kad je optužen, on odmah opere ruke. Nisam imao podatke. Amerika je ozbiljna država i ona se drži dugoročnih strategija, planova i kongresnih odluka pre svega. Nema šale. Znači, ne može sad izabran Kurta, Murta, izvinjam se na izrazima. Znači, ta politika se ne menja. Znači, Biden se promenja. Biden sada neće biti stvarno. Irelevantno je. Da li je Biden, da li je Trump? Tači je pre izbora i pre ovog hapšenja svog bio u Vašingtonu nedelju dana skoro celih u pokušaju da uspostavi kontakt sa Bidenom i sa Bidenovom kampanjom. I ono što se ispostavilo posle, što je od nekakvih informacija došlo, ispostavilo se da nije tamo niko hteo da ga primi. On je čak išao i sa nekim blanko čekom, navodno, da kaže da upišu koliko treba, jer je znao da će biti... Znači, Biden je već pre izbora pokazao na neki način da od toga nema ništa. E sada, znate kako, kanalima raznim, tu sad neke stvari mogu da budu, ajde, od koristi za Albance, što je Biden pobedio, ali u nekom globalnom smislu i da tako otvoreno ide podrška Tačiju, to ne može se desiti. To je, Amerika je suviše ozbiljna. Amerika je suviše ozbiljna zemlja. Stvarima koje su, mislim, potpuno... Mi moramo da znamo jednu stvar. Da sam ja skeptičan prema svemu, zato što ne znam koja je njihova politika u ovim koracima sljedeća. Američka. Dakle, znači, cela priča je u Americi. SAD. I ništa drugo nije važno. Nema međunarodnog prava. To je međunarodno pravo, to je pravo jačak. Zašto ovo je međunarodni sud? Stalni sud? Pa ko nije potpisao? Potpisali države ala Srbije. To ne možeš da nađeš na mapi gde. Toliko smo velika država. Drugo je pitanje Srbija do Tokija. Što mi pričamo. Gde smo? Amerika, Rusija, Kina, niko nije potpisao. Evo, to vam je rečem. Ne i ovaj u Hagu. Ne, ovaj funkcioniše. Ne, taj. Pravo postoji. Ali ako se vi ponizite, pa kažete, ne, mi smo mali, tucite nas, pa naravno da ne postoji. Ko nam je kriv? Tačka. Nije trebalo. Pa kako? Ja i sad kažem. Pa sad u odsustvu Tačka je... Kosnet, ambasador američki Kosnet u Prištini, vodi sada prištinske poslove, glavne. On poziva te političare na razgovor. Pa što ste vi dali vašeg predsjednika? Znate kad bismo mi dali našeg predsjednika? A ko je pokazio da međunarodno pravo? Pa mi. Evo, da to bude jasno gledalcima. Pitanje Haga. Prvo, formiran, nelegalnog organa, Savet bezbednosti, nema to pravo. To je, ja mislim, jedina greška Saveta bezbednosti od 45. do toga momenta. E sad, pazite. Uvijek imali. Kako? Pa ne. Čekajte. Jedna je stvar šta će tamo mafija da radi. Druga je stvar, da li ćete vi da kažete bravo mafiju. Milošević je rekao, ne, to ne dolazi u obzir. Dogod je on bio na vlasti. Apsolutno, otkačio ih je nekoliko puta. Mi čak zbog toga što ne poštujemo Hag, nismo imali ni zvanične sankcije, pazite. Ni zvanične sankcije nismo imali. Zašto je to bitno? Lepo stoji u povelji i u brojnim dokumentima koje Amerikanci forsiraju da država koja je demokratska i u svom krivičnom zakonodavstvu ima poglavlje koje se bavi, to Toma odlično zna, ratnim zločinima. Znači, prvo, zločin protiv mira, pa protiv čovečnosti, pa onda set ratnih zločina. Ta država koja to ima ne može da podleže nikakvom ad hoc tribunalu, osim ako je ona potpuno razbijena i ne znam i tako dalje. Hajde da uvedemo u to razum.
Pa ne, sad znači, razlušao. Ne, ne, čekaj, čekaj, bre, polako. Nemoj da se pališ. Tačno sam rekao tomu. Svako je, ali ima nešto drugo. Raspuđenje. Nema prirodno pravo. Ko se nije probudio, sad se probudio. Ali još jednu stvar da vam kažem. Mi smo govorili i osporili smo tamo da taj sud, ad hoc tribunal u Hagu, ne može da postoji. Jer je Savet bezbednosti pomoćni organ Generalne skupštine, a pomoćni organ ne može da ima svoj pomoćni organ. Međutim, naravno, oduvali su nas. Ali, sudije se biraju u Generalnoj skupštini. Pa sada, da smo mi bili u pravu i jači, kao što sad imamo većinu da Kosovo ne bude primljeno, mada ga niko nije ni postavio pitanje, ne može bez nas, ali sve jedno. Da smo tada mogli da zaustavimo izbor sudija, onda bismo uspeli. To je bio problem u Rusiji i Kini koji su to prihvatili. A to ja sam rekao malo. Ali, oni su ga formirali. Ali je naše bilo, onako kako im je Milošević brusio, ne poštujemo to. To je nelegalno telo. Mi imamo naše sudove. Kakvi su, takvi su, naši su. Priznali ste nas kao državu, molim lepo. I taj nivo mora se drži po cenu života. Nema, inače počinali ti da dilujete sa mafijom. Prođete na kraju kao onaj koga mafija overi u čelo. Tačka. Tako smo i prošli. Šta su radili 5. oktobarce kad su došli? Pričali su nam bajke u Evropskoj uniji, o, ne znam, silnim milijardama, o putovanjima, o vizama. Dajte samo državni vojni vrh. I šta smo ispali? Ispali smo poniženi konji. O, gde je Evropska unija? Gde su pare? Gde je život građana? Gledaju nas i dan danas kao bagru. I pogledajte, ono, oko Srebrenice... Dan pobede ili dan poraza? Dan pobede ili dan izneverenih očekivanja 5. oktobra? Znači, morate sami da brinete o sebi. To je ozbiljna država, koliko god da je mala. Sve članice Ujedinjenih nacija su ravnopravne. Bez obzira da li ih nađete na karti ili na... I drugo, i time završeno što kaže onaj doktor nauka, međunarodno pravo nije stornirano. Ono se gazi. Ali i dalje postoji. Stvar je u tome, hoće li ga država, hoće li neka slobodna država to eksploatisati ili neće? Kažete, gospodine Gariću. Pa ne, pričamo vezano za Miloševića izručenje i šta je tu trebalo. Miloševiću je trebalo ovdje suditi. A zašto da mu sudimo? Ali zašto da mu sudimo? Ne, ne, da vidimo da li je kriv za nešto. Da vidimo optužnice, da vidimo šta je. Da se vidi... Dođite pa ovdje. Zorano Đinđić. Da ću iscepati svoju diplomu pred njim. Ako ikada Milošević bude osuđen u Srbiji. Zato što je pravio zemlju kao predsjednik države. Ne, sad slušam. Pošto nismo mi bili agresori. Šta ste rekli sada? Zašto bi služili? Zašto bi sudili predsjednika države? Zašto bi sudili predsjednika države? Šta, išu ubio Šiptera, on lično? On je bio gospodin, bre, bio državnik. A ne, ko vi sad, to mi nije spesnuti. Koji su ga se odrekli, bre. On je bio veličina, bre, Gariću. Zašto da ga sudimo? Zašto da ga sudimo? Ne, pitam. E, zato smo i propali. Zato smo i propali, zato što smo uopšte došli u takve sumnje. Da sudimo predsjednika. Koji američki građanin bi sudio svog američkog predsjednika? Nikad. Pa nikad. Koji nemaz bi sudio Angelu Merkel? Pa dobro, oni ubiju svog predsjednika, Amerikanci. Ubili su jednog. Ali oni su rekli, ako ne predate Miloševića, nema napretka. Ako ne predate Miloševića, nema napretka. Oni izvrše atentat na svog predsjednika drugog, Regana, pa opet ništa. CNN je bio... Pričamo o tome koji bi Amerikanac ili nemaz sudio svog predsjednika u kori Srbije. Drugog su pokušali... Tako mora se razgovarati. Svakom se nešto dogodi. Neko je trovan. Palić se tomo. Sad čekaj. Jer su osudili naše generale i Pavković i Lazarević u Hagu zbog deportacije. A pazite sad, zbog deportacije civila. A deportacija civila prema Ženevskoj konvenciji iz 1949. godine, pazite, to je par excellence argument, je obavezna radnja komandanata na terenu. Obavezna radnja. Da ne bi izginuli. Da ne bi izginuli. A pazite, Toma brani, kažem Toma tamo i njegove. Alo, bre, ljudi, pa to Ženevska konvencija koju ste vi pisali 49. na laže. A vi sudite generala Pavkovića, jednog novog vojvodu Mišića ovoga doba. Sudite ga za to što je spasio te šiptarske civile, koje kasnije prihvata Clarku Almari, jel tako, i kaže državnom sekretaru Amerike, evo, spremio sam 110.000 boraca iz kategorije civila, treba mi još 6 divizija. Zamena teza. Sramota, ne, poniženje. To treba pitati Vojislava Dobrovića. Veliku nepovoljnu okolnost smo imali, samo rečenicu, što smo upali u period kada je došlo do velike promjene na globalnom planu, Berlinski zid pao, Sovjetski savez propao,
Amerika postala broj jedan, Amerika ušla u doktrinu svoju spoljne politike takozvanih dobrih namera, de šire demokratiju po svetu. To je jedna, naravno, velika prevara bila poturena celoj svetskoj javnosti, zloupotrebljena na milion načina i toliko slučajeva smo imali priliku, nažalost, da gledamo strašnih, tragičnih. Srbija je jedan deo te, nažalost, priče ispala. Mi nismo uspjeli u tome svemu da se ne nastradamo. Pa to je jedina greška Miloševića što je saučestvo sa RTS-om. Moram da se složim sa gospodinom Filom da ima i naših grešaka. Moramo da budemo toga svesni. Jer nećemo ništa naučiti. Opet će nam se dešavati iste stvari. Mi smo ga trebali sudimo. Zašto bi da sudimo? Da vređam, samo sam... Zašto da ga sudimo? Samo sam rekao da je to... Bila, ja mogu da kažem nešto. Ja mogu da kažem. Pa za ono što su mu sudili u Hagu. Zašto da ga sudili? Ali mu sude ovdje kod nas, a ne, ne tamo. Bilo je nekih stvari koje su bile. Ovako, dve stvari, samo teo sam da kažem i više neću. Prvo, presedan da se ne izruči i da se ne sudi svom predsjedniku Republike. Predsjednik Austrije se zvao Kurt Waldheim. Naši su dokazali da je bio oficir. Tako je, da je bio oficir. SS oficir na Kozari. Na Kozari ide ubio ljudi. Ja mogu da završim, ma izvinimo. Niti ga je ko nekom izručivo, niti mu je suđen. Austrijanci su trpeli sankcije dok mu je istekao mandat i nisu ga smenili. Čak je bio u Ujedinjenim nacijama. Tako je. Znači, mi si generalizac. I mi smo tražili da se to uradi isto sa Miloševićem. A ja sam rekao Đinđiću, ponavljam, da ću iscepati diplom ako bude ikad na teritoriji Srbije on osuđen. I to sam i rekao. I onda je Đunđićevo opravdanje bilo, pa ne bi ga niko osudio u Srbiji, pa smo ga zato poslali u Hag. Pa jeste taj debilizam, pa jeste to poniženje. Pa zašto da ga sudiš? Pazi, sudi ga mafijaš. Agent BND-a sudi gospodina predsjednika, bre. Koji nije dlaku nikome skinuo sa glave. I nije. Koja su to krivična dela? Ganjali ga što je pomagao Srbe preko Drine. On je rekao, alo, pa to je po međunarodnom pravu dozvoljeno, bre. Da matična država pomaže narod koji vrati. Prestala je pomoć u nekom trenutku. Pazite, uporno grešio mi u Srbiji. Nikada nije u međunarodnim odnosima, u međunarodnom pravu postojala komandna odgovornost. To ne postoji. Svako odgovara za svoj zločin. Oni su sve vreme imputirali Miloševiću nekakvu komandnu odgovornost. Zajednički zločin. I to još gore, zajednički zločin. To ne postoji. Postoji politička odgovornost. I naravno. Ima i komandna odgovornost. Ali nema zajednički zločinački poduhvat. To ne postoji. Ali, Filo, ne može on kao predsjednik države koji komanduje vojskom da odgovara tamo za komandanta brigade koji se preko noći odlučuje da ubije 10 šiptara. Ali činjenice su pokazale da je u tom periodu Srbija doživjela katastrofu. To da, ali ne može sad do predsjednika države. A seća se u slučaju Milošević. Neko nekog tamo šiptara koji kao, da, prošla neka vojska, pa bilo ovo, pa bilo ono. A predsjednik države odgovara tamo za neko selebro. Ali činjenice da smo u tom periodu doživjeli katastrofu kao država. Koju katastrofu kao država? 90. Pa nije bio, Milošević nije bio. Izgubili smo sve. Vi ste Gariću. On je mislio da je Broz. Nisam ja. Ja nikad nisam mislio da je Broz. Ne, on spašavao mučene Srbije od Brozove diktature. Mislim da je on mislio da je Broz. Samo malo, i time završao. Više neću se javljati. Milošević je bio jedan od šestorice predsjednika. Jedan od šestorice. On je vadio kestenje. Niko od ovih drugih predsjednika njega nije fermo. Tačno je, imao je veliki ugled u narodu, srpskome narodu i crnogorskome narodu. I tačno je da je mogao da to, kažem, koristi u političkom radu. Ali ništa nije mogao više od onoga kako je bilo koncipirano u toj Jugoslaviji. Dakle, on je samo spašavao što se spasti moglo. A komunisti su nam od Drezdena, pa nadalje preko Jajca, skovali ovu sudbinu. Ja nisam čuo da se nikad odrekao komunizma. Pazite, Milošević nije bio devesti. I komunističke tekovine. Pa šta nije? Kako se nije odrekao? On je bio Titoista, pa ja ne znam. A to što ga vi lično ne podnosite vaše pravo. Kako nije? Pa SPS je odrekao toga. SPS je odrekao. Tek sad Dačić pokušava da vrati tu orbitu. Ali počeo je kao savez komunista, pa je postao socijalista. Pa sudjeluje sa socijalističkim narodom. Pa nemojte, znači, drugo, nije Milošević bio 90-ih predsjednik Kuvajta. Pa sad nije imao šta da radi, nego daj da bacamo milijarde tako što ćemo vodimo ratove po Balkanu. Nego je spašavao mučene Srbe, koji su mu uzvratili tako što su ga spakovali dušmanim agresorima. To je istina. Ende. Dobro.
da zaključimo temu za ovo jutro, molim vas. Tri tačkice. Dakle, očekujete li da će... Ima tu da se priča. Hoće li biti osuđen ili neće, Hašim Tači? Hašim Tači, pa ja sad kad bi tipovo šta će tu da se dogodi, ono što mogu da ovako neko mišljenje svoje dam je da će biti jedno duže vreme u zatvoru. E sad, da li će biti na kraju presuđen... Koliko šta, to je stvarno nešto o čemu je sad teško pričati, jer nismo još ni tu optužnicu do kraja videli. Ono što ste se složili jeste i da Bajdenova politika prema Hašimu Tačiju neće biti baš tako naklonjena kao što možda on misli. Pa sigurno da neće. To je smešno očekivati da Bajden može da ga... Ako mu ukinu pritvor, što ste rekli? Onda teško da će biti osuđen. Teško da će biti osuđen. Oni verovatno idu na ukidanje pritvora s obzirom da odložu početak suđenja. Ako mu ukinu pritvor, onda je sve poluodno, onda je sve smešno. Ali mislim da je nemoguće, jer to bi onda zaista bio definitivni kraj međunarodne pravde. Ja ne bih rekao kod tih drumskih razbojnika i pobunjenika, dakle, potpuno relevantno. Šta će da se u konačnom desi. Rekao sam svoju procenu da su to bili ozbiljni, da su bili važni igrači u važnom vremenu i da se sada sklanjaju sa političke scene Kosova. A da Zapad u tome svemu ostane čist da sačuva obraz. Eto. Ili terorističke, separatističke orijentacije u glavi. Isteko rok trajanja. Isteko rok trajanja ste rekli. Rekao sam. Prosto ako ga puste iz pritvora, sumnjam da će biti osuđen. Hvala vam puno što ste gostovali. Što smo ga lavili ovdje. Što smo malo u jutarnjem programu Happy Televizije. Ne može da se dira brevi. Probudit će se svi ljudi od tebe. Ne, nisam znao da ćemo da pogodimo u živac oko predsjednika bivšeg Miloševića, ali dobro. Ali zato je ovo jutro dinamično i drugačije. To je sukob mišljenja. I sve bili izgledali, nije onako sve. Kako je izgledalo? Ja sam tad imao 20 godina, pa mi je onako ostalo u sećanju. Zatvaranje granice. Svako ima pravo na svoje mišljenje. Za vikend jutro na Happy govorili su Miloš Garić, Toma Fila i pukovnik Goran Jevtović. Ako se niste probudili do sada, sada ćete sigurno. Od Jevtovića ste se probudili. A evo čime se bavimo u nastavku jutarnjeg programa.